leto za redom na otvorenoj sceni u parku Bukovičke banje, rock festival Aranđelovac zove. Evo, prijatno letnje veče, vreme nas je poslužilo, tu su bendovi orni i spremni za nastup, ali i publika koja je, čini se, željna ovakvih svirki na otvoreno. Aranđelovac je željan rock'n'rolla. Ovde je slabo dešavanje, ima par dešavanja preko zime po nekim klubovima ovde. To su sve manji bendovi, to sve. Ovo su veći bendovi i više bendova u jednom danu. Vama ne nedostaje entuzijazma da se angažujete oko organizacije ovakvog festivala. Zašto je važno da se ovakve, da kažemo, i manifestacije održavaju u našem gradu? Pa važno je zato što trenutno u ovu manifestaciju je mnogo ljudi uključeno. To su i mlađi ljudi koji su nama pomogli, i starija postava, gde smo mi za njih dosta mlađi, a i meni se sviđa mlađi što nam pomažu i što nam izlaze u susret. Evo, predstavite nam učesnike, ko su bendovi koji nastupaju večeras? Pa bendovi, što kažu Kragujevčani, to je ČBS, to je Čovjek bez sluha, to je bend trenutno koji je najtraženiji u regionu. Aranđelovčani su već imali prilike da ih čuju upravo na ovom festivalu. Da, prošle godine su ih čuli upravo na ovom festivalu, ali oni su sada skočili i oni imaju promociju novog albuma i to sve. Dolazi isto mešoviti bend Beograda Aranđelovac, to je bend Ubuntu, oni rege sviraju, to su profesori, svi su ta muzike. Ima bend isto iz Beograda, to su muzičari lakih nota, što ja kažem. Oni sviraju muziku 80-ih godina, polako će da nas uvedu u današnji rock'n'roll. Ima bend iz Aranđelovca, Kakav Blam, Play Down i Šufle. Ono što je najvažnije, vi nastojite i da na ovaj način omogućite tim bendovima da promovišu svoju muziku. Dakle, su ovo većinom autorski bendovi ili... Da, da, nisu baš svi autorski bendovi, ali većina jeste. A mi idemo na to da svi gradski bendovi, svi bendovi, autorski bendovi koji žele da snime, mi imamo studio koji nam je dozvolio popust za sve gradske bendove koji idu preko udruženja Aranđelovac zove. Kakva je sudbina autorskih bendova, rock bendova u Srbiji danas? Pa ja se nadam da će im biti uspešno sve, jer se sve to vraća. Dosta je prošlo. Prošlo je vreme mnogo čega, da ne pominjem ovoga, onoga, ali rock'n'roll se vraća. Može li rock'n'roll protiv šunda u muzici? Pa uvek i mogao. Danas kod omladine čini se da je ta neka vrsta muzike, sada ne imenujemo izvođače, preuzela primat potpuno nad ostalim žanrovima. A rastu novi koji slušaju sve to. A kada je u pitanju festival Aranđelovac zove, ima li volje da preraste u nešto mnogo veće? Pa mi na tome radimo, ali još uvek, što ja kažem, mi smo pionirsko udruženje koje se bavi tako nečem, ali nadam se da ćemo uspeti i da ćemo prevazići dečije bolesti i otići ćemo malo dalje. Aranđelovac zove na otvorenoj sceni treću godinu za redom, a tu je i bend Šufle, Branislav Milovanović sa nama. Evo, vi ste kratko nešto pauzirali pa ste se ponovo okupili. Kako će to nadalje izgledati i šta ste spremili večera za aranđelovačku publiku? E pa ovako, jeste, malo smo pauzirali malo više. Preko godinu dana nismo bili aktivni, što zbog obaveza, nažalost, ovaj vid, ovaj, da kažem, žanr muzike, nije nešto od čega može da se živi, pa su nas obaveze ovako malo na različite strane odvele. Ali eto, posle skoro godinu dana opet smo se okupili ovde da malo sviramo i vidjet ćemo da budemo aktivniji do kraja ovog leta i tamo na jesen zimu, što da ne. Da li ste u istom sastavu kao što ste nastupali prethodnih godina? Pa jesmo, samo nam basistu zamenjuje jedan drugi basista iz grada, a ovaj, on je zbog obaveza, nažalost, nije mogao da svira sa nama večeras, ali u buduće verovatno ćemo biti u standardni sastav i neće biti nikakvih. Da li si ti saglasan sa tim da su Aranđelovčani i mlađi i stariji željni ovakvih svirki? Pa mislim da jesu svakako, pošto nešto ovde smo ograničeno relativno na
na neke klubove, kafiće i tako to, a ovako nešto je stvarno potrebno, bar eto, par puta godišnje se održava. A prilika je da predstavite i svoju muziku, što je najvažnije. Jeste, glavno će pesme biti sa našeg albuma koji smo snimili, ali bit će još par pesama sa strane. Uglavnom sve autorske pesme sviramo, tako da to je naš stil. Možemo li očekivati nešto novo, neku novu muziku od Penda Šuple? U buduće, svakako, pošto imamo već na, kažem, na lageru, imamo dosta pesama koje nismo još do kraja razradili, ali bit će svakako u budućnosti, što da ne. I kakav je tvoj utisak, kakva je sudbina autorskih rock bendova u našoj zemlji? Pa ja sam ovako pesimista po prirodi, nije baš sjajno, ali eto, možemo samo da se nadamo da će se popraviti. Ovakvi festivali su šans. Naravno, ovakve stvari su super da pre svega ovi mlađi vide o čemu se radi, pošto oni nemaju prilike mnogo da slušaju neke druge stvari. Pa da nemaju... se sviraju instrumenti i tako nešto. Da se sviraju za razliku od drugih nekih stvari instrumenti. Tako da, eto, najviše zbog njih da oni malo čuju pravu muziku.